pošto se sve desilo prebrzo, možeš li da nam se predstaviš i da nam kažeš odakle dolaziš i čime se baviš? Aha, dolazim iz Novog Sada, imam 30 godina, zovem se Bojana Pavlović. To je to. Šta je... Čime se baviš? Menadžer sam. Šta je Zabroga prepoznala u tebi pa te pozvala? Vidjet ćemo. Otkrivam ti nešto... A ne mogu da vam otkrivam. A zašto svi zadrugari žele da budu misteriozni? Misli da je to sad kao nešto wow? Da. Pa nije, nego ne volim puno pričam o tome, tako da... O čemu volim da pričaš? Pa vidjet ćemo. A kaži mi, imaš li neke planove, neku taktiku za zadrugu? Da li planiraš da uđeš u neki emotivni odnos, neke skandale da praviš? Kako na to gledaš sve? Ne planiram. Vidjet ćemo, ne znam, ali ne planiram. A da li ulaziš kao zauzeta? Kao slobodna. Jako si malo rečica, hoćemo li očekivati nešto u... Je li to trema? Neki bum? Nije trema, umorni smo, nismo jeli ništa, mislim, šta da treba kažem. Pa misliš da ćeš jesti umrata? Pa dobro, neću, ali... Pa onda tek se nećeš pričati. Znači, još... Prilagodim, ali... Da li ćeš za crnim stolom uspjeti da se izboriš za reč, da izneseš svoje mišljenje? Da uđeš u neki verbalni okršaj sa zadrugarima? Verbalni, da. Jesi li konfliktno? Da. Kao kad? Znači, jesi. Šta te izvodi iz takta? Bahatost. A ko je bahat unutra? Ne znam, vidjet ćemo. Kako je bilo u karantinu? Kako je? Kako je bilo u karantinu? Super. Sa kim si bilo u sobi? Ne znam. Sebastian, kako ne znaš s kim si bila u sobi? Pa bilo je više nas. Da li ti je rekao za oko? Nije. Čuli smo da su karantinu bile opasne orgije. Neki orgije, geferi, moje sobi nisu. Moje sobi nisu. Hoćeš da se bolje slagati sa muškarcima ili ženama? Šta misliš? Je li tvoje druge reći žensko? Pa, jedne i druge, verovatno. Šta misliš o maturi elite? Ništa. Zašto? Pa ne, ja mišljenje imam. A da li misliš da ćeš opravdati honorar u Beloj kući ukoliko budeš davala tako šture odgovor? Kako je to pitanje? Sasvim normalno. Pa legitimno. Potpuno legitimno. Opravdat ću, istinski reći.